U ovom videu idemo na tradicionalno tajlandsko venčanje. Nalazimo se u Isanu, severoistočnom delu zemlje, daleko od Bangkoka, daleko od Phuketa i Pattaje, što znači da tradicionalnije od ovoga ne može da bude. Gledat ćete detaljno kako se svadba sprema, kako se popisuju pokloni, šta se jede, gledat ćete svadbeno veselje, muziku, a bit će reči i o Sin Sodu, njihovom mirazu, koji kao što ćete vidjeti ne moraju da plaćaju samo stranci koji se ovde žene. Oko toga nema diskriminacije. Znači ovo nije YouTube, ovo je National Geographic, najdetaljniji uvid u kulturu i tradicije Tajlanda. Tako da ostanite do kraja, bit će interesantno. Kao i uvek. Tajlandska svadba se sastoji iz 3 čina. Prvi čin je onaj u kome se jede, drugi gde se pije i fešta i tek u 3. činu se mladenci venčavaju. Obratite pažnju na odvojeni sto sa desne strane koji nas gleda, to će biti jedna od centralnih tačaka svadbe, ali o tome više reči malo kasnije. Polako razgledamo pozornicu prvog čina gde su stolovi već postavljeni i idemo prema kuhinji koja se nalazi na otvorenom u zadnjem delu svadbenog kompleksa. Ovo je velika svadba i 500 pozornica je uručeno domaćinstvima, što znači da se očekuje dolazak nekih 1500 duša. Oni će dolaziti tokom cela prva 2 dana i njihov zadatak je da jedu, piju, provesele se i donesu poklone. Većina gostiju prisustvuje prva 2 čina, dok je onaj 3. čin samog venčanja predviđen za članove familije. Mi smo sada kod mladoženje i sve što ćete vidjeti radi mladina strana, ali naravno za njihove zvanice i goste. Piće će naravno biti u ogromnim količinama i ono se dovozi kamionom kiperom. Obližnji muljeviti ribnjak se prazni ribom koja se odmah zatim čisti, ali to je samo jedan mali deo kuhinje koja će ovih dana raditi punom parom. Za potrebe svadbe će biti potrošeno nebrojeno kilograma voća i povrća, a što se proteina tiče, 1 krava, 4 svinje i 150 kg ribe. Za 1500 gosta to možda i ne zvuči mnogo, ali kogod je ikada jeo Taj, zna da oni seckaju meso vrlo sitno. A za seckanje i uopšte ceo posao u kuhinji zaduženi su mnogobrojni članovi familije, ali i komšije i kogod nađe za shodno da pomogne, što će naravno u budućnosti biti uzvraćeno na isti način. Na meniju će biti uobičajenih specijaliteta i džakonija Isana, papaja salate, supe od bambusa, nudle, pržene ribe, već pomenuto seckano meso u raznim kombinacijama i mnogo toga drugog. Sitne proteinske grickalice svi vole i ovo nije dovoljno ni samo za pozadince ovde u kuhinji. Začnemo.
Super za uspivo, kao predjelo. Dok gosti dolaze i odlaze, ubrzano se prave dve vrste paketića kojim se dele. Za one koji su doneli više para sledi skuplji paket koji sadrži peškir, ogrtač, pivo i fantu, dok za one koji su se stiskali sledi samo pivo i fanta. Svi gosti isključivo donose novac. Pokloni se ne donose uopšte, nikakve šerpe, lonci i poklopci. Za stolom koji vidite, računovodstvo svadbe precizno zapisuje ime, prezime i sumu koju je svaki gost doneo. To se beleži u specijalnoj svesci za to, koja će kasnije biti predata onome ko pravi svadbu. Sveska se čuva i u nju se gleda kada neko od gostiju bude isto tako pravio svadbu ili nešto slično i onda se njemu nosi poklon, obično u istom ili većem iznosu. Manja suma bi značila nepoštovanje i gubljenje lica, što je jako važno na Tajlandu. Mama Ang i tata Dom će tokom cela prva 2 dana dočekivati i ispraćati goste, a u međuvremenu i sakupljati depozite keša iz računovodstva. Pa koliko košta svadba na Tajlandu? Ova, kako je vidite, ne računajući rad mnogobrojnih volontera, znači samo hrana, piće i muzika koja tek sledi, izašlo je oko 8.000 evra. Tu nije uračunat miraz koji isto tek sledi. Muzički program počinje i na stolovima će biti servirano samo piće i grickalice u obliku čipsa, pošto smo one u obliku insekata već pojeli. Sa hranom je završeno, na selu se inače zadnji put tokom dana jede oko 5 sati popodne i sada sledi samo cirkanje. Zabava počinje malo kilavim i dosadnim programom za starije goste i na repertoaru su, a tako će biti cele večeri, uglavnom pesme Isana. Ovo je narodna muzika za narod i u ovim predelima se to sluša. Omladina voli naravno tajlandsku zabavnu muziku, K-pop takođe, ali retko ko ovde sluša anglosaksonsku muziku bilo koje vrste i toga večeras neće biti. Iako je čak celih 3 zapadnjaka faranga prisutno. Mi se tokom večeri moramo zadovoljavati nekim drugim aktivnostima. Zabavi se pridružuju i mladenci, Jim i Mod, koji će na bini zajedno sa roditeljima pozdraviti sve goste i zajednički se zahvaliti za poklone, odnosno novac koji su dobili.ของลูกชายคุณแม่นับทิตาเพื่อมุกครับโอเคครับความแรกเราหยุดเอาไว้ตรวจดูไปยกมากัน Još malo dosadne muzike za seniore, jer i starija populacija isto ima dušu i voli da se zabavi, ali kako vreme odmiče i kako raste količina konzumiranog alkohola, muzika će biti sve brža i brža, a fešta sve žešća i žešća, kako to obično svugde biva. Ovo su zet i tast, a na vama je da pogledate ko je ko. Ovo su već zet i tašta.
Tako nešto je mega događaj u selu, koji se ne organizuje tako često i osim gosti ovdje ispred bine, sa strane su prisutni omladina i mnogi drugi posmatrači koji su došli iz drugih sela i cele okoline da se zabave. Ovo je happening i ovakva prilika se ne propušta i prisutno je mnogo ljudi. Prisutne su i snage policije okolo i na prilaznim putevima, jer smo mi ovdje zatvorili čitavu jednu ulicu u selu. Da li je to normalna pojava? Pa i nije, ali tata Dom je bivši policajac, tako da sve su to njegovi poznanici i prijatelji koji mu čine malu uslugicu večeras. Kao i ja ovim devojčicama ovdje. A što su veće kasice, to će i više novca stati u njih. Ova vrsta prave izvorne muzike Isana je vrlo popularna ovdje i čika kojeg vidite je pokupio najviše bakšiša večeras. Jim i Mod opaljuju nekoliko selfija pre sutrašnjeg velikog događaja. Osvano je treći dan tajlandske svadbe i u ovom zadnjem činu mladoženja sa familijom ide kod mlade gde se obavlja ceremonija venčanja. Svi se pakujemo u pick-upove i automobile, a tetka Kan puni koverte hiljadarkama kojima će simbolijski otvoriti kapije za dolazak kod mlade. Kuvertica iz zlatna vrata otvara i tradicionalno se od mladoženja može tražiti da izvrši neke radnje prema želji oni koji su čuvari kapije. Na primjer da radi određeni broj sklekova ili da hoda na rukama 20 metara i tako dalje. Međutim, ovdje kuvertice to rade, da se dečko ne bi mučio. Pošto su sve kape otvorene, možemo da uđemo unutra. U ovom slučaju venčanje nije religiozno. Budistički sveštenici nisu prisutni i ceremoniju obavlja opet neka vrsta seoskog vrača. On se koristi u svim mogućim prilikama, jer zapravo on je taj čije molitve će se ostvariti i doneti sreću mladencima u daljem životu. Zapazite i to da na Tajlandu nema kumova, nema starih svatova
i dečaci i devojčice koji su prisutni pored mlade i mladoženje su samo tu radi ukrasa. Neku drugu svrhu nemaju. ตัวเลยก็ไปยืนนะบัดเจ้าภาพเจ้างานรับประตูความจริงผมอยากจะให้ตรวจตรงนั้นตรวจตราตรงนั้นเป็นแผ่นหรือจะคลี่ไหมว่ายังไง Sve, ali siranje za pare i prvo da se izbroji miraz pre svega. Sin sod je važan deo tajlandske kulture i u modernom Tajlandu je to kao prevaziđeno, međutim ne bih se ja uopšte kladio da je to tako. Možda ćete čuti da se u mnogim slučajevima sin sod vraća nazad i da je on samo pro forme, međutim u ovom slučaju sve je taknuto maknuto i mladina mama sve zadržava kod sebe. Nema nikakvog vraćanja. I tako i dalje u većini tajlandskih venčanja. ตราก็คอยแบบจุ่มจุ่มเตะประแบบ Kada je to obavljeno, mlada može da dođe i ceremonija može da počne.นบัดลงรับนับสังขารอยู่เลยหรือตายใหญ่นบัดกระเลงแบบสถานนี้ Novac, prosperitet i bogatstvo su važne stvari na Tajlandu, kao u ostalom i bilo gde drugde. Međutim, ovde se to rado ističe i pominjati brojke koliko je novaca dato za nešto, koliki je miraz, na primjer, i tako dalje, to se nikada ne krije, već se rado govori na sav glas. Što više to bolje i što se ljudi više tome dive, to podrazumeva da je efekat postignut. สีคาราตาเตตือเปรียบเรียกสาวเตียงอ้อโนบิเอียเตียงกับปัวสวรรค์พรหมเตียงอ้อจอมวัวอ้อยปวน Ovako se stvarno zovu Jimmy Mod, međutim Tajlanđani uvijek imaju skraćena imena kojim ih svi zovu, a i znaju, jer njih same mrzi da izgovaraju uvijek duga i komplikovana prava tajlandska imena kojim zapravo stoje u uličnim kartama. นาพาโลกิตามิงมานาสัมภาวะเนปริมานังอุดทังอภิตูเอดบกังชกตังปรีลือสเลงในนี้อจับมือเวทา Dok mi strpljivo čekamo, vrač polako privodi svoju molitvu kraju, posle čega će se mladencima tradicionalno vezivati končići oko ruke sa ponekom novčanicom zakačenom za njih. นับรำใบนับรำบุญเพื่อนกรุบเราบัดดึงเคลียเจ้าบ่าวเจ้าสาวบัดดึงเคลียเป็นการช่วยอายุวิ่งให้เพื่อนมาเยอะนะได้จำระวังภูมิเราบัดซ้ายให้มาขวาให้อยู่บัดสิ่งที่เป็นเกียร์เราบัดจะไปกันเลยอันนี้ที่นี่ก็ได้ A zatim će majke pirinčom nahraniti svoju decu sa nadom da nikada ne budu gladni u životu. พวกคนเจ้าทองสาธุสาธุ U tajlandskom društvu je veoma važan respekt prema starijima i u ovom delu se od roditelja traži oproštaj za sve one loše stvari koje su im ikada deca priredila, a roditelji će dati oproštaj i decu celivati svetom vodom. มาแล้วเพื่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยครับย่อ Ovo je zadnji deo ceremonije u kojem roditelji odvode decu do brašnog kreveta gde bi trebali da ih poduče brašnom i pre svega ljubavnom životu. Ali s obzirom da današnja deca to sve znaju mnogo bolje od roditelja, do toga se baš ne drži toliko striktno. U svakom slučaju, fotografi će za uvek ovekovečiti prvi bračni kontakt sa baš ovim krevetom, a mi polako izlazimo napolje i mladencima želimo puno ljubavi i sreće u novom bračnom životu.